Poštovani gledaoci, oni koji gledaju Okto televiziju već sigurno prepoznaju gospodina Dragana Jovanovića Đovanija. Pored mene, ovo je naše već 5. ili 10. druženje. Ja bih te pozdravio još jednom. Pozdrav tebi, Bobane, i svim gledaocima Okto televizije. Hvala. Đovani, dolazi zima i mnogi od naših gledalaca će krenuti verovatno za božićne i novogodišnje praznike kući. Možda je još i rano da se priča o tome, ali auto svoj treba pripremiti na vreme. Ja bih te zamolio da našim sugrađanima objasniš šta je najbitnije da pregledaju na svome autu, ne bi li stigli dobro na svoj željeni cilj. Pa, da bi jedan čovek, bilo ko, stigo bezbrižno na svoj cilj i vratio se nazad, ja, pošto smo mi tu u Austriji, trebamo svi da stignemo negde kod nas, ja ću sad titulirati Jugoslaviju, dobro, u Jugoslaviji, i da se vratimo nazad. To su najčešće relacije između 1000 do 1500 km. Trebamo da gledamo na sledeće. Trebamo da gledamo kao prvo motorno ulje, da li je kvalitetno, da li ima, znači, tu viskozitet, ja, koliko ima motornog ulja, količine motornog ulja. Svaki auto ima merač, ja, ili Mercedes ima, znači, onu komfornost za šofera, da se pritisne dugme i pogleda se da li je motor Ölstand, kako kažemo mi, in Ordnung ili ne, u redu ili ne. Ja? Mi smo u prošloj emisiji imali jednu karticu kojom se ti kontroliše ulje, je li tako? Da, sa time može da se kontroliše viskozitet ulja, ko prvo, da li je motor u redu, da li, znači, ulazi benzin u ulje, voda u ulje ili čađ u ulje. Znači, sa time gledamo stvarno da li je motor okej. Ja kao laik ne znam to da prekontrolišem, ali sigurno da se to može i ovde odraditi, ili tako? Šta su daljne tačke? Daljne tačke, sem motornog ulja, je isto voda u hladnjaku. Da li imamo dosta antifriza, zato što sad momentalno još nemamo mraz, ali bit će za jedno, sigurno 2-3 nedelje, ispod nule, i trebamo imati dosta antifriza u hladnjaku, a trebamo imati dosta antifriza isto i u boci koja čisti stakla. Ja? Ako se to smrzne, ne može da se vozi, znači, bez pranje šofer šajbne. Zna se kad je ono vlažno vreme, i to osobito kad idemo na dug put, autoban, onda se zaprlja šofer šajbna, bilo to od drugog vozila, bilo od nekog pada ili nečega, ja, zaprlja se šofer šajbna, i ako nemamo soluciju za čišćenje šofer šajbne, nećemo dugo nešto moramo videti. Ja. Dobro. Ulje, antifriz, šofer šajbna, izgleda da dolazi novembar i da je obavezno menjanje zimskih guma, pogotovo ako idemo na neki veći put, je li tako? Pa, jeste, jeste. U novembru jeste obaveza menjanje zimskih guma pod zimskim okolnostima, kao što sam uvek rekao i reći ću. Zimske okolnosti su poledica, sneg i tako dalje. Problem je ako nemamo zimske gume, može se desiti, recimo, da u slučaju, ne daj Bože, nekog sudara, osiguranje ne preuzima štetu, ne pokriva štetu, niti na vlastitom autu, niti na tuđem autu. A tu mogu da nastanu štete do nekoliko hiljada evra, gde se ceo život može patiti i raditi radi toga. Znači, jedna od bitnijih stavki su zimske gume. Pomenimo pikel koji je u Austriji obavezan. Mi nakon isteka pikela imamo 3 meseca ili 4 meseca još pravo da vozimo auto, ali ne možemo preći granicu sa tim pikelom. Hoćeš nam nešto više o tome reći? Hoću, hoću. Po znači, austrijskoj juristici, po judikaturi, možemo, znači, preteći, znači, pikel od tog datuma kad je rupa napravljena na toj plaketi 4 meseca. Recimo, ako je sad bio pikel do augusta, možemo do kraja decembra voziti sa tim pikelom u Austriji. Ako pređemo naše komšije, bilo to Mađarska, Češka, Slovačka ili također i Srbiju, moramo imati važeći pikel. Oni ne uvažavaju niti jedan dan isteka pikela tehničkog. Ja?
Šta bi još mogli pomenuti da stignemo dole do ex-Jugoslavije i da se vratimo nazad? Da... Pa šta bi mogli da pomenemo, znači da stignemo dole i da se vratimo nazad? Vinjeta na šofer šajbni, brisači auta, trap, vozila, svetla, imati lampen box, ja, jednu box znači, sa lampama u rezervi. U nekim državama jeste znači, obligacije ili moranje da to imamo. U slučaju da to nemamo, znači plaćamo kazne. Giovanni, ja bi ti se za ovaj put zahvalio. Mislim da su naši gledalci prikupili dosta informacija. U svakom slučaju, dobro je i poželjno pregledati svoj auto pre nego što se krene dole. Toliko iz autokuće Giovanni. Veliki pozdrav od vašega Dragana i pišite srećan put!